E dragi moji, samo hoću da vas... Ćao, ljubavi! Da vas upoznam sa tim gde sad mi trenutno idemo. Mi se trenutno se zaputili u Vrnjačku Banju. Naravno, vidite moje stanje lica, ali ubrzo ćemo se našminkati. Pravimo vlog i to je naravno moj drugar. I trenutno idemo ka Vrnjačkoj Banji da šta izaberemo... A, pali mi! Da izaberemo mis turizma i naravno bit ćete upućeni u sve to, kao što vidite moj deep styling, moje divne patikice, cela sam kao van zemaljac, srebrno model. Tako da pratite, stay tuned i vidjet ćete dalje kako se odvija situacija, koja će biti sve u žiriju, koje devojke će sve nastupati, Vrnjačka Banja i let's go babies! Ljubi vas krunička. Evo idemo sada da se šminkamo. Šta se rekao? Gospod da pače. Ovo me drugi rade. Ćao. Duša moja. Kako je lepo. Možete pogledati. Sve lepo. Wow, jako fino. A sada mi idemo da se šminkamo. Kaže, raspandar pača, bože. Pogledajte mene, molim vas, sa jednim noktom. Kako ću se obrati? O, kako ste vi? Juj. Nije loše. Dobar dan, Jelena, drago mi je. Jelena, drago mi je Nikola. Nađi, Marko, gde je Miloš? Molim te, neka donese laptop. Miloš se smije. Nemoj trebao se dalje. Pa kači. Dobar dan. Dobro večer. I evo sada mi idemo da se šminkamo, je li tako, Mila? Da. Ćao! Zdrava! Evo ovde za jedan vlog, poštovanje. Si Mila moja, šta radiš? Volimo da idemo za vlog. Dobar dan, Jelena, drago mi je. Da. Eto, ćao! Gde si bre? Evo, ništa, ljubavi. Došla da se malo stavim novo lice. Veliki pozdrav. Ali, vidimo, možda se stavio. Jesi to šminkao? Jesi, morao sam malo. Ja. Evo vidite, kako moje dragi, kako se šminkaju. To vam je za moj vlog koji pravim povodom svega ovoga. Ćao! Ćao! I kako lepo našminkala Vitovo, ću ja tako? Hoćeš? Hoću! Ajde! Hoću! Ajde! Ćao, devojke! Ćao! I kako ste lepe! Ovo je sve za moj vlog koji kačem na YouTube. I kako je lepo, daj da vidim salu, ajde. Ćao, gde ste? Snežo! Ćao! I kako su lepe devojke, pogledajte! Mnogo su lepe devojke! Hej! Ajde vidimo salu. Gde si rade? Da, to je sala, pogledajte, prelepo je. Ćao devojke, ovo je za moj vlog. A, tamo je neko hrvije. Dobro večer. Mica, Mica, šta radi? Kako si mi potvala s ovim ludacima. Odlično. Ovo je ti za moj vlog. Rade. Dobar dan. Ovo ti najjača faca, draže. Znijam, ljubav. Ja najjača faca, ali i ja sam najjača faca, draže. Pa znam ja, mislim ja. Da. Ja, ovo je prelepo. Ja, dobro. Evo, drago mi je, ja sam Jelena, drago mi je. Ovo je za moj vlog. A ja sedim, ću da vam kažem da ja sedim. Ovdje se još šetam. Uvijete, Gagija, molim vas. Jelena Krunić, teve lice. To možete da verujete, top. O, bit ću ovako da šetam. Jelena, ne uspijem se, želim se, šminkati ovdje. Naravno, ljubavi, hoću. Nego samo malo da se prošetam. Moj ljubavi. Ajde, da. Vinarija Grabak, tamo sam se ja slikala za njihovo vino. Tako da, da znate da je najbolji vino Vinarija Grabak. Kao što možete provesti. Naravno da evo gazda, naravno da jesmo. Eto, evo pogledajte celu salu. Prelepa je, videli ste moje mesto je tako tu. A ja mislim da ovo tamo gde je najbolji kuhinja. Ti misliš? Ajmo da idemo tamo. Ooooooo! Jo!
Ajmo. Ti majko rođeni. To je ja da se ponašam normalno, čujte njega. Jao, pa ovdje je baš najlepše. Kuhinja. A, evo ti ga i Džala. Jao, dobro večer, dobro večer prijedno, Jelena. Šta? Aj bre čoveče bre, gde je ovaj laptop, gde je Miloš? Eto, jao, kuhinja, jao, njom, njom. Ćao ljudi, srećan vas! Ćao! Evo, hoćemo li da idemo lepo da se šminkamo, a? A sad na šminkanje. Jao, vidimo ovo što je drugarica, ona vodi program. Pogledajte kako je lijepa, ljudi, pogledajte kako je lijepa. Drago mi je. Ja evo, pogledajte kako lijepo ovo je. Da, naravno, tu bi bila sam njegov puta. Ja nisam ja sam ona nevolja. Ina, da, ona je Olja, ja ću da slavi punoletstvo. Da, ona je Olja, ona je na svoj YouTube kanal za vlog. Kako da ćete biti... Pozdrav za Nadu Glišić, moju čerku. Buduću vlogerku. Duša. Ajde, uživajte, vidimo se pa. Važi, Mila, čao. Jao, tu smo. Ćao, ćao. I ajmo sada na šminkanje. Evo, kao što vidite, našminkala sam se, to jest samo sam nekako morala da se malo došminkam. Trenutno se nalazim u, naravno, Scepter hotelu, gde se inače ovo sve održava, a moja soba je, naravno, 027. I možete vidjeti kakva je moja mala sobica trenutno. Ovako, lijepa sobica, ovako. Divna. Mali krevetić. Divno se, zaista. I naravno, prelepo gledalo. Mnogo nekako izgleda ovdje sve nešto jako svetlije nego što jeste, ali dobro. Meni se baš sviđa. Naravno, TV, aparat za kafu i sve što je tu potrebno. Da pogledamo kakav nam je view. Oh, divan. Tako da, brzo moram da se spremam. Kosu sam onako pustila, kao što vidite, da eto bude ravna. Nisam ništa žela da radim, stavila sam crveni karmen jer imam nešto crveno da obučem, tako da stay tuned i vidjet ćete kako će biti lepo. Thank you.
Bravo. Flautu su svirale Ana Stanković i Marija Vasović, učenice muzičke škole Kornelije Stanković iz Trstenika. Sanja Ivanović i Kristina Damjanović pevale su svojim čarovnim glasom Rasti, rasti, moj zeleni bore. Ja sam Olja Remetić i večeras ću vas voditi kroz ovu čarovnu noć, a za moj prevoz do podijuma poprimao se Dražen Jakopović, inače majstorski šef restorana i ujedno naš domaćin i član žirija u hotelu Certe. Thank you.
večeras u Vrnjačkoj Banji u izboru Diva Turizma 2019. godine. Ja ću zamoliti takođe naše Gorjelice, naše Kraljevčane i nam Racu Ježa, inače Radoslava Mijatovića, da nam se pridruži na sceni i uživamo u njegovoj pesmi. Inače, poznato je i to da je Kraljevo iznedrilo. Evo sad ocenjujemo četvrti krug, to što vidite. Molim žiri da se skoncentriše. Da, onda ćemo se skoncentrisati. Je li tako, Mila? Da, da, da. Skoncentrisati. Da, da, da. Ivana Savić. Još i kom ništa nismo dali četvrti. Mislim, ja sam jako skoncentrisana. Uuu, što je ovo lepo hoda. Ima lepo guz. I nogu dugačku. Da. I nogu dugačku, naravno. Odlično. Ovo možda ima sedmicu. Na treću. Ja sedam. Bravo. E, ono se slaže u ovom svemu.
Deutsche Reise, koji se već 27 godina uspešno bavi prevozom putnika na relaciji Srbija-Švajcarska. Godišnje preveze preko 30.000 putnika. Bogović Reisen je prva domaća low-cost kompanija. Online karte se mogu jednostavno kupiti preko sajta www.bogovic.eu i preko aplikacije koju možete instalirati na vašim Androidima ili Apple Store-u. Pre nego što saznamo ko su prva i druga pratilja Diva Turizma Omni Tours 2019. Pozvaću i Mirjanu Petković ispred Biodroge Srbije da uruči poklone svim curama koje su učestvovale u izboru. Ja ne znam da li možemo svi da stanemo ovde, da se svi prezentiramo. I Mirjana Petković, hvala vam što ste večera sa nama, sa vašim divnom kozmetikom. Zamolit ću cure da nam se pridruže kako bi dobile ove lepe i vredne poklone od prijatelja manifestacije Biodroga Srbija. Nina Stamenić, menadžer Solaris Resorta, Gajan Bogdanović, Sanja Pantović, Spa Travel, Jelena Savić, Odal Kralj, Biljana Samarđić, General Osiguranje, koji će takođe učestvovati u dodeli vrednih nagrada za naše lepotice. Nikola, mislim da je pravi trenutak da saznamo ko je druga pratilja večeras. Pozdravim prijatelji, dami i gospodo, kako bi rekao onaj voditelj koji ima veliku televiziju, dalje ide, ne ide, ostaje u Vrnjačkoj banji. Druga pratilja, molim da im aplauz pozdravite, a to će biti znam da smo dobro pozdravili, Ana Milenković. Ovo su nevjerovatne slučajnosti, ja imam informaciju da
pobednica radi u Resortu Solaris i menadžerka će joj učiti nagradu da može... Milja Samarđić dodelit će takođe jednu lepu i potrebnu nagradu našoj pobednici Sanji Babović, Diva Turizma 2019. godine. Da naša diva ode u Kambodžu osigurana, zdravstveno i putno osiguranje dodeljuje Milja Samarđić. Generali osiguranje. Sanja, spremi se za nagrade. Ima ih još. Dragan Gatko Bogdanović takođe će dodeliti nagradu. Kaki ima tu čast da Sanji Babović uruči putovanje u Švajcarsku koje je omogućio Kogojević Rajzen. A šta još imamo od nagrade, reći će nam i predsednik žirija Nikola Džamić. Inače, zaslužan čovjek za mnoge manifestacije, događaje u Vrnjačkoj banji i između ostalo zbog toga što Vrnjačka banja jeste tu gde je danas. Evo ja, naravno uz lepotu i nadgradnje i obrazovanje, Akademija Oxford poklanja kurseve stranih jezika po izboru i ne samo to, Akademija Oxford vrši obuku kadrova za hotelijere, kuvare, konobare, kondicionere i najbolje posmatrače. I eto, tako je završeno izbor za mis. Saša Vina umro sam. Sa onda je radio. Evo sad je ovdje degustacija. Alkohol, ali naravno ne pijem alkohol. Vidimo da. A vidi, on mora da pije. E, Verde, moraš da piješ. Meni je prazan telefon, ali moraš da nas... Ajde, dok ja da se presunčam i da... Ovaj, gde će budeš? Dolaze pičom kut. Ajde, daš. Idemo u kući. Drago nam je što smo ulepšali ovaj događaj. Kao žiri izabrali smo misicu. I to je to. Da nije bilo mene i jeke ništa. I ovih mojih tri nokta što nema. Da. Ali odimam sve. Ljubim vas puno i vidimo.